da čujem tvoje utiske. Upravo je završeno takmičenje, ovde smo u backstage-u. Pa ništa za prvi put, je sasvim dobro. Kako je bilo kada se pojavio pred publikom? Super, super. Jesi imao tremu? Pa malo. Takmičar je bio jako dobar, veoma jak, ali koliko sam mogao da vidim da su sudije onako ipak... Sledeće godine bolje. Kaži mi koliko dugo vežbaš? 6 godina. Tvoji planovi kakvi su? Pa ne znam, vidjet ću. Ovo je kategorija do 70 kg. Junior, je li tako? Ne, senior. Seniori. Dobro, sve čestitke, biti šampion države.